Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo govoriti o predstojećim izborima i o tome kako se živi u Srbiji. Moj gost večeras, gospodin Vladimir Orlić, republički poslanik, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer vama i vašim gledalcima i bolje vas našao. Hvala vam što ste došli, znam da idete upravo tako iz Skupštine, bilo je glasanje ovako, ceo dan ste proveli tamo, šta ima novo, evo odmah saznamo iz prve ruke. Upravo tako, direkt sa sednice Narodne skupštine. Srbija je dobila novog ministra odbrane. Od danas tu dužnost obavlja gospodin Zoran Đorđević, dosadašnji državni sekretar u tom ministarstvu, na toj dužnosti od 2012. godine i sigurno u značajnoj meri deli zasluge za sve one uspehe koje je to ministarstvo postiglo, a to je opšta ocena i stručne javnosti, ali i nas koji smo u politici. Je bilo ovako fair glasanje ili je opozicija ponovo? Vi ste ovako jedan od retkih koji su rekli da su nezadovoljni ponašanjem opozicije u parlamentu. Više puta sam čula kada ste izjavljivali kako je to danas proteklo. Manirom, stavom, a i nedostatkom kvalitete, i to nije nikakva tajna, to napominjem svuda gde se razgovara o mom stavu i mom sudu po tom pitanju. Nažalost, ništa bolje, ali sad je već malo i dockan da se izvuku određeni zaključci, pošto su izbori praktično tu. Oni koji nisu uspjeli da izvuku određene pouke, da shvate da neka vrsta i neki modeli ponašanja u 2016. godini više ne mogu da im pomognu, čak ni u nekim dopunskim glasovima koji dolaze sa takozvanim žarom borbe u kampanji, već da se danas pre svega meri rezultat, da nisu bitne duge priče i mogućnost da se na dugačko i na široko iznosi energičan stav, već da se očekuje nešto konkretno, jasno, pipljivo, merljivo, ili imate sa čim da izađete pred građane ili nemate, ti koji to nisu shvatili, morat će sa tim što imaju, a šta imaju, neka to bude njihov problem, da izađu pred građane Srbije, ja u tom smislu nemam nikakve nedoumice po pitanju rezultata. Evo, kad govorimo o izborima, premijer Aleksandar Vučić je sinoć u emisiji Upitnik na Radio Televiziji Srbije rekao da su sasvim, dakle, izvesni izbori i da će neki datum biti 24. april. Govorilo se o tome da će možda biti 8. maj, ali najverovatnije će to biti 24. april. I kako vi kampanju ovako očekujete? Kampanja je uvek posebno interesantna stvar. Što se Srpske napredne stranke tiče, mi nemamo nikakve nedoumice po pitanju toga kako ona treba da izgleda, da li će ovi ostali koji nisu, ponovo se vraćam na njih, svoje zaključke izveli do sada, moći da se postave na adekvatan način, da ne očekujemo previše. Očekujem dosta prljave kampanje sa te strane. Dakle, dosta niskosti usmerenih ka Srpskoj naprednoj stranci, ali to opet i ne čudi. Ako nemate čime da konkurišete u smislu kvaliteta, bavit ćete se onim što najbolje umete, nažalost, neki u ovoj zemlji ne umeju ništa drugo. Što se nas tiče, mi se inače trudimo da uvedemo i pristojnost i odgovornost na političku scenu Srbije i apsolutno nema razloga da se ponašamo drugačije u kampanji. Naprotiv, izlazimo pred građane sa rezultatima, govorit ćemo o onome što se postiglo tokom ovih nešto više od godinu i po dana, govorit ćemo o zreloj fazi onoga što se trenutno nalazi u realizaciji, govorit ćemo o planovima za budućnost. Ono što je interesantno je da PUPS ide na listi zajedno sa Srpskom naprednom strankom, ko bih rekla tu predizbornu, u stvari izbornu koaliciju, i kako vi to komentarišete? Penzioneri su svakako biračko telo koje je jako važno. Oni su negde i najbolje, čini mi se, razumeli ekonomske reforme koje su protekle dve godine. Upravo tako. Upravo tako, to ste odlično primetili. Penzioneri su izneli značajan teret. Penzioneri su odgovoran, možda čak i najodgovorniji deo našeg društva, ljudi koji jako dobro razumeju sve ono što zajedničkim snagama radimo u Srbiji, sve ono što nastojimo da postignemo, oni pošteno i vrednuju ostvarene rezultate. I vrlo često, nažalost, penzioneri kao deo našeg građanstva bivaju predmet nekih malicioznih ocena političkih konkurenata. Pa ste tako mogli u sigurno sjaset primjera da čujete teze o tome kako su smanjene penzije, iako se svesno ignoriše činjenica da za više od 60 penzionera nisu bile smanjene penzije, naprotiv, za više od 60% penzionera penzije su danas više nego ikada. Mi svakako kao društvo ispraćamo jedan period koji se odnosio pre svega na napore finansijske konsolidacije kada je reč o tom širem planu ekonomije, koji nije bio lak, ali koje je naše društvo vrlo zrelo prihvatilo i mi smo danas u prilici da konstatujemo konkretne rezultate. Ulazimo u period kada zajednički beremo plodove tog važnog koraka koji je bio neminovan i to se vidi i kroz globalne ekonomske pokazatelje, to se vidi kroz ono što daje kao ocenu stručna javnost, ali ne samo domaća, to kaže svet, to kaže MMF, to kaže Svetska banka, to kažu odgovorni političari, bukvalno kompletne planete.
mi danas imamo rezultate i u vidu poreskih prihoda, koji su neposredno rezultat uvođenja discipline. U tom smislu, mi imamo najmanji budžetski deficit zbog tog odgovornog domaćinskog ponašanja. Danas se pažljivo vaga svaki dinar i danas se pažljivo razmišlja o budućnosti. I to je taj nivo odgovornosti koji je ovoj zemlji, nažalost, predugo nedostaja. Morala je da se dogodi čak 2012. godina da bi se ponovo počelo stvarati, ali zaista suštinski stvarati, da izađemo iz onog začaranog kruga neprekidnog resetovanja na svakih nekoliko godina, priča pre nas ništa nije valjalo i zidanje iz početka. Tu zapravo ne može ni da se govori o zidanju. Stabilan, jasan put, zajednički cilj, cilj koji deli društvo, koji razumeju svi građani, to je ono što daje dugoročne rezultate. I u tom smislu, od 2012. korak po korak, mi smo došli u situaciju da danas, ja sam siguran, Srbija ulazi u proces globalne modernizacije, u proces uvođenja efikasnosti u svojoj upravi, u uvođenje dobre uprave, reformi u svim sektorima, uvođenja svih onih osnova koji daju sutra kao rezultat kvalitet života. I ja sam siguran da je u globalnom kontekstu naših evropskih integracija to jedna zaokružena priča, priča koja je bespovratna, a to će se potvrditi izborima 2016. godine i uveren sam četvorogodišnjim periodom da nastavimo zajedno tim putem i da zajednički dosegnemo rezultat koji tako dugo čekamo i koji tako dugo zaslužujemo. Kada govorite o 2012. godini, kada je Srpska napredna stranka došla na vlast u Srbiji, svuda su zatečene, ako se dobro sećam, prazne kase, prezaduženost je bila rekordna, a evo danas imamo situaciju gde ni Beograd i Novi Sad su nula zaduženi. Dakle, to je ipak veliki uspeh, a kada govorimo o tim ekonomskim reformama koje su bile neophodne, to je upravo zbog takvog zatečenog stanja. Dugovi su drastično smanjeni, to je nešto sa čime ćemo se boriti i dalje, ali čisto kao jedna slika, da građani bolje razumeju šta to znači. Oni su čuli već vrlo eksplicitne primere da je u kasi novca bilo za možda još 2 meseca života. I pitanje je da li bi sve ovo što smo gledali da se dešavalo u Grčkoj bio dovoljno dobar primer za ono što je moglo da se desi Srbiji. Ali čisto kao jedna ilustracija, šta je to značilo kada govorimo o našim dugovima? Zamislite zemlju koja izlazi iz onog perioda teških 90-ih godina. I zamislite koliki dug može da ima. I onda ulazite u neki period koji bi trebalo da podrazumeva otvaranje prema svetu, koji bi trebalo da podrazumeva mirne prilike koje dozvoljavaju da se ekonomija razvija, a vi zapravo uđete u novi 12-godišnji ciklus, u kom se prodaje sve što može da se proda, u kom svet, izlazi u susret kad god je mogao, otpisuje značajan broj dugova, ogromne su svote novca u pitanju, više od 4 milijarde je otpisano u tom periodu, a kad se podvuče crta 2012. vi dočekate da imate veći dug nego na kraju 90-ih. Zamislite to. Veći dug nego u periodu kriza, ratova, sankcija. Više ste dužni nego kada ste ušli u posao, kada su ti neki seli u svoje fotelje, a umeđu vremenu su prodali sve. E onda možete da zamislite kako smo Srbiju zatekli. Ali to nije nešto što može da nas obeshrabri. Da smo takvi, ne bi se politikom nikada bavili, ne bi nikad konkurisali za priliku da uređujemo prilike u našem društvu. Bilo je potpuno jasno. Ili će odgovorni ljudi početi da se staraju o ovoj zemlji i našim ljudima, ili će sve otići kuda je jedino moglo. I to ne predstavlja ništa što bi moglo još jednom da obeshrabri. Da je lako, nije, ali jednostavno je stvar čista. Mi alternativu nemamo. Ili ćemo voditi računa o sebi i uspeti. Nažalost, u Vojvodini je i dalje Demokratska stranka, gospodin Pajtić, predsednik vlade Vojvodine na vlasti, i ovde je Državna revizorska institucija nedavno otkrila da je 2 milijarde dinara potrošeno. Ne znamo gde je taj novac i da li će neko odgovarati za to, evo, ukoliko Srpska napredna stranka dođe na vlast u Vojvodini? Ja nemam nikakvu sumnju po tom pitanju. U vezi sa ovim redom, o kom sam govorio, redu u društvu, redu u državi, podrazumeva se i to, da povlašćenih nema. I mi smo u tom smislu pokazali već vrlo jasne primere. Tamo gde se konstatovalo da ima kriminalnih dela, danas politika nije nikakav zaštitnik. Naprotiv, lično bih se radovao svakoj prilici da na konkretnom primeru to još jednom dokažem. Dakle, u jednom danu se dešavalo da vi primetite da su uhapšeni funkcioneri različitih stranaka, dakle, uključujući i Srpsku napravnu stranu. Dakle, akcija Rezeća, tako govorimo o tome. To i ranije akcija. Dakle, nikoga danas
partijska knjižica, niti članstvo u Srpskoj naprednoj stranci ne može da spasa odgovornosti. Toga su svesni svi. Ja sam na to kao vrstu rezultata ponosan. I uopšte nemam nikakve rezerve po pitanju da li će tako biti uvek, da li će to postati princip, da li će to postati pravilo koga svi moraju da se pridržavaju. Ako govorimo o pravnoj državi, to je zapravo jedini mogući način. I kada je reč o autonomnoj pokrajini Vojvodina, ja sam siguran ovo tužno stanje u kom se pokrajina nalazi traje još vrlo kratko, traje do ovih izbora koje očekujemo već u nekih 50 do 60 dana od danas. Nakon toga ona će moći da se razvija u skladu sa svim ostalim delovima naše zemlje, u skladu sa onim značajnim napretkom koji postiže naša republika, koji se ogleda ne samo u uvođenju reda i konsolidaciji sredstava, nego u stvaranju konkretnih rezultata, perspektiva, šansi i svega onog merljivog što je važno, što je jedino bitno kada čovjek pogleda onoga što može rukama da se opipa i očima da se vidi. Govorimo o radnim mestima, govorimo o povećanju standarda, govorimo o lakšem, efikasnijem životu u svakom mogućem smislu, životu vrednog trećeg milenija. Dakle, moguće je da Vojvodina vrati stari sjaj. Naravno, gledamo u budućnost, ali da bude kao nekada što je bilo. Verujete u to? Ne moguće, nego neizbežno. Ja sam siguran da mi možemo to. I ne samo to, možemo mnogo više. Tužna je činjenica da zbog loših prilika koje su trajale previše dugo, ta neka vera se poprilično izgubila kod ljudi. Da, i ljudi su postali poprilično tako je apatični. Ja se vrlo živo sećam 2008. godine, perioda kada je Srpska napredna stranka osnovana. I perioda koji je bio na snazi sve do 2012. godine. Koliko je trebalo energije uložiti da se ponovo probudi vera kod ljudi, da osete da mogu, da se pitaju, da drže sudbinu u svojim rukama. I da zaista, ako se zajednički trudimo oko nečega, ali to je važno, da prevaziđemo sve one besmislene podele, svakodnevne zađevice, dnevno politička podmetanja, da se složimo oko toga da kada je reč o nečemu stvarno važnom, a kada je reč o našoj zajedničkoj zemlji, onda je reč o nečemu najvažnijem što postoji na svetu. Znači jedna politika ujedinjenja. Može da se funkcioniše na istom cilju, može da se radi zajedno i onda se prave najbolji mogući rezultati. Dotakli smo i temu u borbi protiv korupcije, koja je ovako jako interesantna tema, pogotovo ako uzmemo u obzir da je premijer Aleksandar Vučić krenuo u snažnu borbu protiv korupcije, što je negde i bilo obećanje, ali tako, Srpske napredne stranke pred prve izbore. I evo, imali smo akciju Rezač, da je 80 ljudi privedeno, dakle, sumnjičeno za razne malverzacije. Među njima je bilo i, dakle, funkcionera Srpske napredne stranke, vaših kolega. U svakoj značajnoj akciji vi ćete primetiti da tu nikakvih razlika nema. Dakle, ljudi za koje se utvrdi da nisu poštovali zakon, oni bivaju adekvatno procesirani od strane za to nadležnih organa. I kažem još jednom, to je jedini ispravan put. Jedino što pokazuje da cela priča ima smisla. Ako budemo zaobilazili pravila, zašto pravila uopšte imamo? Čemu nam ti zakoni služe? Pomenuli ste borbu protiv korupcije. Negde pre svega par dana čuo sam na radiju izjavu predsednice Agencije za borbu protiv korupcije, koja je bila neposredno upitana šta misli o rezultatima. Da li su oni vidljivi, da li je reč možda o svojevrsnoj kampanji ili zaista rezultati postoje. I ona je doslovce rekla: da, rezultati postoje, pre svega kada je reč o transparentnosti, pre svega kada je reč upravo o istaknutim javnim ličnostima, funkcionerima. Oni danas osjećaju kao svojevrsnu obavezu da vode računa o svojoj imovini, da je prijavljuju, oni znaju da se sa time više ne igra i da niko za njih neće urgirati, nemaju takvu vrstu podrške, očekuje se od svakoga da poštuje jasna pravila, gradimo sistem. Interesantno je da opozicija kritikuje i tu borbu protiv korupcije koju sprovodi vlada, a Evropska unija podržava. Michael Davenport je izjavio nedavno kako punu podršku Srbije ima za borbu protiv korupcije i za ekonomske reforme, i negde interesantno je da oni to prepoznaju bolje. Opozicija, nažalost, radi ono što smatra za svoj osnovni posao i pritom još jednom strašno greši. Ali dakle, oni žive u Srbiji, dakle, to se njih tiče. Naravno da ih se sve tiče. Naravno da ih se sve to tiče, ali, nažalost, ne postoji dovoljno širine kada je reč o ovim globalnim pitanjima koje su važne za celu zemlju. Ne postoji svest o zrelosti, niti o tome šta je politički uopšte dobro. Tako da, mene apsolutno ne čudi ni po tom pitanju, ni po brojnim drugim pitanjima, što naprosto nisu realni. Oni se i ne trude to da budu, oni se i ne trude da stvari razumeju. Nažalost, ponekad i kada se potrude, tu rezultata nema. Kada je reč o tome kako sve te stvari ceni Evropa, de facto je činjenica da mi ne bismo imali rezultate
dobre rezultate, istorijske rezultate kada je reč o našim evropskim integracijama, da postoji bilo kakva rezerva od strane naših prijatelja u Evropi. Da oni ne smatraju da smo mi dovoljno zreli. Ne bismo ušli u tako značajan ciklus kao što je otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja, konkretno delovanje po otvaranju i pripreme za otvaranje novih. Ako svojevrsna ekskluziva za vas kao informacija, negde pre dva dana ispunjen je prvi od kriterijuma za zatvaranje poglavlja 32, prvog otvorenog poglavlja. I očekujemo rezultate. Reč je o usaglašavanju regulative i očekujemo, naravno, da se nastavi sa štikliranjem kolokvijalno po tom spisku sve do konačnog ispunjenja svih uslova i dok radimo na onome što je već prepoznato od Evrope kao dovoljno dobro, inače poglavlje 32 za vaše gledalce odnosi se na financije, mi se pripremamo za otvaranje novih tema. U skladu sa tim, još jedna ekskluziva, u Skupštinu je stigla pripremljena pregovaračka pozicija za poglavlje 5 koje se tiče javnih nabavki. Da bi naši gledalci razumeli o čemu je reč, to znači da smo došli do poslednjeg koraka koji se tiče Narodne skupštine. Kada nadležni skupštinski odbor usvoji pregovaračku poziciju, smatra se mi smo spremni i dalje idemo u razgovor sa našim prijateljima iz Evrope po pitanju onih finalnih koraka koji sad podrazumevaju njihovo učešće, akcione planove, otvaranje i tako dalje. Tako da i tu ulazimo u više nego zrelu fazu, a postoje snažne indikacije od strane naših prijatelja da bi bilo potpuno realno. Dakle, ovo nije optimistička procena, ovo je bukvalno citiranje mišljenja koje smo čuli. Bilo bi vrlo realno da negde u junu ove godine, mislim da su to reči upravo izvestioca za Srbiju, otvoriti poglavlje 23 i 24. To se očekuje, dakle, u ove godine. Očekuje se svakako, pitanje je trenutka i najava da bi pravi trenutak mogao doći u ovom junu. A u drugoj polovini godine, lično očekujem da imamo lepe informacije da podelimo svi zajedno kada je reč o poglavljima kao što su 25, 26, koji se odnose na kulturu, obrazovanje, nauku i istraživanje. Inače, u tom smislu, svi naši prijatelji koji dolaze u Srbiju obavezno podlače da po tim pitanjima u tim oblastima Srbija deluje više nego spremna. I neka druga, na primjer, poglavlje 20 koje bi se ticalo preduzetništva. I smatram to veoma važnim porukama i za nas, da razumemo da nismo loši koliko zbog one apatije na koju smo bili navedeni zbog toga što se dugo do 2012. neodgovorno odnosi onaj koji je bio zadužen da se stara ovom društvu i da formira naš politički pravac. Da smo dugo smatrali da u mnogim stvarima nismo vredni, nismo dostojni. Nije tako. I nažalost ponekad kad se pogleda sa strane, kada to pogleda neko iz sveta, vidi to mnogo jasnije od nas. Postoji mnogo toga na što možemo da budemo ponosni, mnogo toga što možemo da pružimo kontinentu i ne samo kontinentu, planeti ukupno, mnogo toga na čemu možemo da radimo dalje, da gradimo i od čega možemo da stvaramo. Nažalost, opozicija je kritikovala i poglavlje 32 i 35, rekavši da poglavlje 35 zapravo nije normalizacija odnosa sa Beograda i Prištine, nego upravo da se Kosovo nekako, kako oni kažu, prodaje, da odlazi. Pitanje je samo kome se obratite u toj takozvanoj opoziciji. Nije nikakva tajna da u toj takozvanoj opoziciji, mada ih ja smatram prosto nekom varijantom režima, da li pokrajinskog, da li bivšeg, onog koji je bio, nažalost, na poziciji do 2012. Da, ovde nisu opozicije zapravo vodili. Da u tim redovima postoji oni koji se nisu libili da potpuno otvoreno govore o tome da Srbija ne treba uopšte više da se bavi svojom južnom pokrajinom. I naravno da kada oni danas izraze bilo kakvu brigu po pitanju onoga što se dešava na nivou razgovora Beograd-Priština, da je reč o klasičnom licemerju, ničemu više. To nisu ljudi koji zaista brinu o tom ili bilo čemu. To su, dozvolit ćete mi slobodu da izrazi mišljenje otvoreno, ljudi koji nemaju mišljenje ni o čemu i kod kojih usaglasiti mišljenje i stavove nikad nije bilo problem, jer jedno po pravilu imaju, a drugo nikad nemaju. Oni imaju prosto potrebu da kritikuju, nadajući se da će na tome politički profitirati. Oni su imali vremena tako da isto to urade. Za vreme njihove vladavine je moglo takođe da se otvori dosta pitanja. Nije, kada je reč o odnosima između Beograda i Prištine, nikada bilo volje i hrabrosti da se tome pristupi na način da se bukvalno omogući da život funkcioniše. Život, dakle, na terenu. Život za građane. A da se u to, kažem, uđe hrabro, vodeći računa, to je važan element, to je nerazdvojiv element
svega onoga što danas radimo. Uz konstantno vođenje računa o interesima Republike Srbije, vođenje računa o činjenici da je Kosovo i Metohija deo ove republike. I mislim da uspevamo da postignemo one rezultate koje smo imali na umu, ušavši u čitav proces, da je Evropa to jako dobro razumela i to je jedan od razloga zašto smo bili u prilici da postignemo taj istorijski uspeh konca prethodne godine u smislu otvaranja prvih pregovaračkih poglavlja. Dakle, postoji konsenzus u Evropi da je Srbija odgovorna u tom pristupu, da se Srbija uvek drži dogovorenog, da Srbija drži do svoje reči preuzetih obaveza i čak kada se sa nama ne slažu. A činjenica je da značajan broj država u Evropi nema isto viđenje na problem Kosova i Metohije kao mi. Čak i kada se sa nama ne slažu, poštujemo to što smo principijelni, što za razliku od nekih drugih ne lažemo, što nemamo jednu vrstu priče za sastanke izvan Srbije, a drugu vrstu priče za potrebe komunikacije sa domaćom javnošću, da smo u tom smislu vrlo precizni. I kancelariju u Briselu nemate. Što je jako interesantno. Da, da, što se tiče komunikacije sa Briselom, ona je vrlo jasna i otvorena, ali ne predstavlja izuzetak. Kada pogledate komunikaciju kakva se održava sa Moskvom, Vašingtonom, Pekingom, insistira se na tome da bude postavljena na istim fer osnovama. Dakle, samo ako se ponašate odgovorno, a odgovorno je upravo to, da vodite računa o svojim interesima i da ih jasno zastupate svuda i na svakom mestu, možete očekivati da dobijete zauzvrat poštovanje svetske zajednice. Zbog toga mi jesmo postigli tako dobre rezultate kada je reč o spoljno-političkom planu. Zbog toga i postoji tako dobra otvorena saradnja, a pre svega jako razumevanje između Srbije i svih naših prijatelja koje sam pomenuo. I mislim da je moguće da se ide, dakle, užurbano ka tom evropskom putu, a da se i održavaju dobri odnosi sa Rusijom, da se nijednog trenutka ne naruši. Naša realnost pokazuje da može. Naša realnost pokazuje da može, dakle, ne samo da smo postigli tu vrstu uspeha kada je reč o evrointegracijama, o kojima su oni koji kritikuju sa stajališta pro-evro stranaka mogli samo da sanjaju, činjenice u isto vreme mi imamo... Samo deklarativno, tako kažu. To je trebalo da bude nešto što će politički da ih odredi da bi ih učinilo dopadljivim građanima. Ali ako uporedimo još jednom konkretan merljiv rezultat, ko je otvorio prvo poglavlje? Mislim da je na to odgovor više nego jasan. Svi se toga sećamo, nije bilo tako davno. Dakle, još jednom, tu vrstu odnosa mi gajimo sa svetom i kada je reč o očuvanju izvanrednih odnosa između Srbije i Ruske federacije, mi u tome uspevamo i na to smo ponosni. Ne skrivamo da gajimo prijateljstvo i to kažemo ponovo, otvoreno svima, potpuno odgovorno. To je najnormalnija moguća stvar i nemamo čega da se stidimo. Ali Rusija nema ništa naprotiv, što je isto. Naravno da nema ništa protiv. Gajimo izvanredno dobre odnose i zajednički uspevamo da zaštitimo interese Srbije, jer šta god radili, interesi Srbije su naš fokus. To je ono od čega polazimo i što nas zanima pre svega. Dakle, mi volimo svoju zemlju, sve što radimo, radimo sa ciljem da njen interes zaštitimo i kada sarađujemo sa ostalima, ima tu puno razumevanja, partnerskog odnosa, ali uvek znamo ko nam je najvažnija, to je naša draga zemlja. Vi ste i predsednik Odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropskoj uniji, dakle u Republičkom parlamentu, pa ste vi i prava osoba da vas pitam za ratifikaciju sporazuma sa NATO-om, gde se zapravo nigde ne navodi da Srbija neće biti, da će izgubiti svoju vojnu neutralnost. A eto, opet pominjemo poziciju, odatle su stizali razni komentari kako će sada NATO da radi svašta po Srbiji, kako Srbija više neće biti vojno neutralna, pa šta? Ta je zapravo suština. Verujem, mislite na ovaj poslednji sporazum oko kojeg se digla prašina kod dela javnosti. Vi kažete, izjavili ste negde da čak može da se pogleda, tako na sajtu. Naravno, naravno, i zakon o potvrđivanju tog sporazuma, kao i bilo koji drugi zakon koji usvoji Narodna skupština naše republike, nalazi se na sajtu zvanične prezentacije parlament.rs. Proverljivo, da. Naravno, potpuno proverljivo. U onom momentu kada bilo koji zakon, bilo koji tekst dođe u Skupštinu, kada zvanično uđe u proceduru, on se može pronaći na tom sajtu. Dakle, vi možete da pronađete ne samo sve ono što je usvojeno, nego i sve ono što se nalazi u formi predloga. Naravno, nemaju svi naviku da to čine, ali pozivam ih, ukoliko su zainteresovani za konkretno ovu temu, da ovog puta to urade. Da potraže sadržaj tog sporazuma, inak se lično uvere, bez potrebe da veruju bilo kome na reč. Da li je istina ili nije, da se taj odnos, a reč je o sporazumu o saradnji u oblasti logistike, odnosi pre svega na jednu organizaciju za logistiku, odnosno njenu agenciju. I kada je reč o tome da će, ne znam, masovno trupe imati
slobodan pristup čemu god hoće u Srbiji, da će svi biti zaštićeni imunitetom, da ipak ljudi pročitaju, pa da se uvere da je reč o jednoj agenciji koja služi za šta znače poslovi logistike. Pomoć u transportu, pomoć u distribuciji, u nabavci opreme, pregledu i remontu. Dakle, ne o nekim masovnim trupama, jednoj agenciji koja treba da bude smeštena gde? U kancelariji koja, uzgred budi rečeno, u Beogradu postoji od 2006. godine i da tu ima isti status kao i personal koji postoji već okruglo 10 godina. Dakle, nije reč ni o kakvoj okupaciji. Naravno da nije. Ali oni koji su formirali takvu vrstu informacije, da, uradili su to vrlo svesno. Upravo sa tim ciljem da se uzburkaju duhovi, da se građani uznemire, da se učine ljutim i besnim. A ko to radi? Onaj ko zapravo ima kontrolu nad vrstom medija koja je plasirala te informacije. Ako pogledamo originalne izvore iz kojih je krenula takva vrsta potpunih dezinformacija, zaključit ćete interesantnu stvar. Da su, na primjer, nekako po pravilu bliski onom delu političkog spektra koji se naziva proevropskim, koji vam se danas neće libiti da ima otvorene pro-NATO stavove. Otvorene. A da su to uradili sa ciljem da uznemire onaj deo javnosti koji se nalazi na potpuno suprotnoj strani. Onaj koji bismo smatrali desnim ili patriotskim, znajući da je to deo našeg naroda koji je na ta pitanja posebno osetljiv. I da onda se uključe političke organizacije koje pripadaju tom delu spektra, pokušavajući da profitiraju na kompletnoj situaciji. Organizuju se konferencije za štampu, pokušavaju se organizacije nekakvih protesta. Pogledajte ko ih vodi. Vodi ih konkretno Demokratska stranka Srbije. Te 2006. kada je otvorena ta kancelarija o kojoj sam govorio, i kada je kancelarija, se inače zove kancelarija za saradnju sa NATO, vojna kancelarija u pitanju, i kada se pojavio neki personal koji ima neku vrstu imuniteta, koga je doveo? Ti koji su danas najglasniji. I nije ovde priča na temu oni su radili nešto i mi smo pa šta. Ne, oni su radili to. Nije niko drugi. I ako se danas prave da je to nešto strašno, dobro, pitanje za njih bi bilo kako im onda nije bilo strašno. Ali ja sam siguran da tu zapravo nikakve politike nema i da je izlišno tražiti odgovore na takva pitanja. To se radi samo isključivo za potrebe estradizacije. Javnosti doživljavaju politiku kao scenu na kojoj će pokušati da namame birača. Ako pogledate suštinu, zaista je teško razumeti imali suštine u političkim stavovima tih ljudi. Znate, nastupate kao neko ko je veliki patriota. I ne samo da niste načisto kako postupate kada je reč o NATO ili bilo kom drugom vojnom savezu. Vi pravite neverovatne ispade kada je reč o onome na što je javnost patriotski orijentisana, tradicionalno, više nego osetljiva. Da li znate da je predvodnik te stranke, Demokratske stranke Srbije, njihova predsednica, bez imalo srama govorila o Srebrenici kao genocidnom zločinu? Ta terminologija je iskorišćena. Pre 2 godine, tokom učešća u jednoj javnoj emisiji, snimak toga može da se nađe na YouTube-u, kad već pominjemo mogućnosti da građani stvari provere, neka otkucaju u običnom pretraživaču ime dotične, neka otkucaju Srebrenica, to će im biti jedan od prvih rezultata pretrage. Nek se uvere svojim ušima. I da li su to onda ljudi koji štite ono što se smatra nekim nacionalnim ponosom? Da, nisam siguran. Da. 2012. godina, ista osoba daje izjavu hrvatskim novinarima, mislim da je reč o tada mediju koji se zvao 21. stoleće, kojem opet bez trunke srama govori kako, eto, mora da konstatuje, teška srca, ali mora da konstatuje, da Franjo Tuđman jeste imao pravo da Srbe iz Krajine integriše nazad u svoj sistem. Po njenom viđenju, na to je imao pravo na osnovu stavova međunarodne zajednice i, citiram, to se mora poštovati. Jesu li to ljudi koji treba da predvode one koji se smatraju pre svega rodoljubima? I ja sam siguran da nisu. A šta vam to govori? Da je reč o klasičnoj manipulaciji, reč o traženju prostora za sebe na političkoj sceni, bez ikakvih skrupula, bez ikakvih kriterijuma. I ja sam siguran da je tu reč pre svega o neozbiljnim ljudima. Ako je neko u stanju da po potrebi misli jedno danas, drugo sutra, menja stavove i mišljenja,
Ja tako nekome takvom ne bih poverio ni jedan jedini ozbiljan posao u državi. A država je sama po sebi više nego ozbiljna stvar. Onaj ko nije u stanju da se na odgovarajući način njom bavi, ne zaslužuje da priđe blizu. A imali su i dosta vremena da pokažu što znaju. Nažalost, pokazali su. Nastavit ćemo da pričamo ono posle reklame. Dobro večer još jednom, ako ste od ovog trenutka sa nama, moj gost, republički poslanik Srpske napredne stranke, gospodin Vladimir Orlić, i vi ste i u odboru za prosvetu, tako, odnosno za obrazovanje i kulturu pri republičkom parlamentu, ako sam dobro rekla. Odbor za kulturu je poseban, a ja, da, jesam član odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informacijono društvo, to bi mu bio pun naziv. E, sad mene zanima šta ima novo na tom planu. Mi ne možemo, naravno, nije dovoljna jedna emisija da bismo govorili o tome kakvom je stanje obrazovanja u Srbiji, pa evo jedan ovako kratak osvrt na to šta je urađeno od kad je Srpska napredna stranka na vlasti i da malo se vratimo kako je to bilo ranije. Vrlo rado. Tokom trajanja ovog saziva mi smo i kroz odbor, ali i na Narodnoj skupštini pre svega, imali dosta više nego važnih zakona koji pripadaju neposredno tematski ovoj oblasti. Bavili smo se i visokim obrazovanjem, ali i ovim osnovnim nivoima obrazovanja, na primjer reč je o zakonu udžbenici. Bavili smo se naučno-istraživačkim radom i ja očekujem, imat ćemo uskoro čime da se pohvalimo kao potpuno novim doprinosom kada je reč o školstvu generalno. Po par reči možda na svaku od tema. Mi smo, podsjećam, uveli neka rešenja koja predstavljaju takođe modernizaciju i kada je konkretno reč o obrazovanju u Srbiji generalno. Pa tako, primjera radi, uvedeni su novi digitalni servisi koji se odnose na, recimo, digitalni repozitorijum ovih završnih radova. Dakle, uvodi se novi nivo transparentnosti i mogućnost da informacije te vrste budu dostupne svima, što predstavlja značajnu novinu u odnosu na ono što smo imali, ali i odgovor na bilo kakvu vrstu kritika koja se mogla čuti kao primer jedne jeftine propagande. Na ovu vrstu odgovora, kontraodgovora naprosto nema. Dakle, pokazatelj da vodimo računa o tome da stvari budu postavljene na fer osnovi, takođe uveli Enik-Narik centar koji bi trebalo da olakša pitanje verifikacije odgovarajućih visokoškolskih isprava, da se stara o tome da li će biti prepoznate i priznate odgovarajuće diplome, što je takođe značajna novina. Novi zakon o udžbenicima propisao je maksimalnu cenu knjiga, što se pre svega odnosi na doprinos kućnom budžetu naših građana. Ali i tu smo se bavili uvođenjem reda. Pa umesto mogućnosti da se pojavite na tržištu knjiga bez ikakvih iole opipljivih kriterijuma, sada postoje i vrlo jasna pravila za šta se đaci moraju izjasniti da bi postalo konkurentno, odnosno prihvatljivo. U tom smislu postoje i vrlo jasna pravila u pogledu kvaliteta koje moraju da budu zadovoljene u tom smislu. Takođe, konkretni programi kada je reč o pomoći našim porodicama, a vezano za obrazovanje, mislim da negde 93.000 đaka dobija udžbeničke komplete bez naknade, još dodatnih 35.000 po vrednosti od 50% od njihove standardne vrednosti. I to su značajni, važni rezultati. Vodimo računa i o infrastrukturi, o tome kako nam škole izgledaju, čime raspolažu, imaju li čime da rade. Bilo je tu i zakonskih rešenja, ali takođe i dosta aktivnog rada na fondovima. Obezbeđivali smo i sopstvena sredstva za to da se urede visokoškolske ustanove, kao što je, na primer, Arhitektonski fakultet u Beogradu, Akademija umetnosti u Novom Sadu. Imali smo takav projekat vezani za Požegu. 30 miliona, više od 30 miliona evropskog novca je obezbeđeno za podršku, sanaciju naših škola širom Srbije. Ono što je premijer Aleksandar Vučić je obećao da će ući u svaku školu i da će rešiti taj problem. I znamo kako je bilo, sećate se vi verovatno 2011. 10. kako su izgledale škole po Srbiji sa WC-ima koji se nalaze na polju. Nažalost, nekada u žaru skupštinske rasprave vi možete da vidite da poneko od narodnih poslanika pokaže neku fotografiju koja se odnosi upravo na ta pitanja. To je upravo ono sa čim ne želimo da se mirimo. Mi znamo da zaslužujemo više i bolje od toga i upravo zato se i bavimo rešenjem tih pitanja. I da li je sada stvorena atmosfera po vama da mladi ostanu u Srbiji da rade? Evo, vi ste doktor elektrotehnike i da niste
poslanik, se ne bavite politikom, da li biste rekli da, ja ću ostati u Srbiji da radim? Dobro, ja sam takvu vrstu odgovora kao pojedinac sam sebi dao još davno. Mislim da sam prvi put razmišljao na tu temu negde još u gimnazijskim danima kada se dešavalo da prvi od drugova i drugarica odluče da promene sredinu u smislu da odu u inostranstvo. Razmišljao sam za sebe, zaključio da ipak ovde nalazim svoj dom, da sebe ne mogu da zamislim na drugom mestu, ali u tom smislu svaki čovek ima neki svoj stav i očekivanje u životu. Ja sigurno neću nikada imati bilo kakvu reč kritike za one koji su odlučili drugačije. Ja sam siguran da mi možemo sami sebi da obezbedimo više dobrih razloga da se odavde ne odlazi, pre svega. I mislim da upravo na tom planu postižemo dobre, važne rezultate. A ljudi, da bi se odlučili da definitivno ovde ostanu, ne traže, znate, čuda. Traže da im se obezbedi toliko da ne moraju da brinu za svoju budućnost, ne moraju svi da budu milioneri, ali da ne moraju da brinu za svoju budućnost. I u tom smislu, šta smo postigli kao važan rezultat? Sve ono što se tiče, recimo, vratit ću se opet na Narodnu skupštinu, regulative koja omogućava da se tržište i realni sektor, dakle, ta privatna inicijativa kod nas razvije. Sve to direktno pomaže mladima da se odluče da ovde započnu rad na nekoj sopstvenoj ideji, da ovde kreiraju neki sopstveni biznis ili se udruže sa prijateljima, koleginicama, kolega, ljudima koji dele istu viziju i žele da pokušaju istu stvar. Na njima treba obezbediti fair uslove da tako nešto pokušaju i podršku. Srbija negde sada zemlja investicija, ako se da slažete, Srbija je prepoznata od Evrope kao najbolje okruženje, najbolji ambijent za investiranje u čitavom regionu. Iako imamo nezaposlenost sa 26% na sadašnjih 17%, ako grešim, ispravite me. I to je neposredna posledica ovoga o čemu sam pričao. Dakle, i omogućavanje da se kroz ambijent stvore uslovi da ljudi rade na sobstvenim idejama, inicijativama, ali takođe i to je ono što motiviše drugi, dakle, strane kompanije da dođu i poslovno se angažuju ovde. I ima veze i sa našim radom na regulativi i na uspostavljanju prilika i na finansijskoj konsolidaciji i na političkoj stabilnosti, ima veze i sa našim evropskim putem, dakle, kada dođe potvrda od nekoga koji je merodavan da ste vi dovoljno stabilno i zrelo društvo. To onda motiviše investitora. I taj neko se odvaži i kaže da, hoću tamo da uložim svoj novac, ne osjećam da rizikujem, naprotiv, mislim da bih mogao i da zaradim. Dakle, sve čega se dotaknete, deo je jedne iste zajedničke priče. Jedno na drugo utiče, reč je o kompleksnom sistemu spojenih sudova i morate da vodite račun o apsolutno svemu isto vreme ako želite da postignete odgovarajući efekat. Ali činjenica da mi imamo otvorene nove proizvodne pogone i u Subotici i u Novom Sadu, mislim da je to bila poslednja posebno interesantna vest. Reč je o fabrici koja bi trebalo da angažuje odmah u prvoj ruci 2000 ljudi, a onda još 1000 izvan samog grada širom Republike. Kada je reč o Rumi, u kojoj imate više investicija, u totalu više 1000 ljudi na koje se one odnose kroz radna mesta, i da možete da kažete da se isto dogodilo i u Sremskoj Mitrovici, i u Kruševcu, i u Vršcu, i u Novom Pazaru, u mnogim, mnogim gradovima u Srbiji, vama je jasno da to crno na belo daje rezultat. Kompanije dolaze, kompanije otvaraju pogone. I Staru Pazovu, da kažemo, ima više investicija nego što ima Vojvodina cela, tako da... I Staru Pazovu treba da pohvalim u tom smislu. Da. Upravo ste. To, dakle, govori da mi zaista uspevamo ono što smo naumili. Obezbeđujemo nove poslove, reč je bukvalno o hiljadama ljudi. I više nema redova ispred Nacionalnih službi za zapošljavanje. To ne možemo više da vidimo kao što smo viđali 2011. 10. i nazad. Sećate se vi, verovatno. I ja sam pravila tada intervju sa mladim ljudima koji su govorili da jedva čekaju da napuste Srbiju. Prosto zbog takvog odnosa. Jer su oni samo dolazili tako da ih evidentiraju. Zapravo služba ništa nije radila. Upravo radimo na tome da to je nastavak odgovora na vaše pitanje i ovo i prethodno, da motivišemo ljude da se u Srbiju vrate. Dobar primer u tom smislu, recimo, predstavlja naučno-tehnološki park u Beogradu, gde očekujemo da 80 kompanija bude poslovno angažovano, od toga 30 potpuno novih, takozvanih start-up kompanija. Očekujemo da obuhvati blizu 1000 ljudi, od toga 100 naših stručnjaka koji će se u Srbiju vratiti iz inostranstva. Dakle, još jedan pokazatelj da sve zajedno ima smisla, daje rezultate, da kada hoćemo da uspostavimo takve uslove koje će ljude motivisati da ostanu,
u isto vreme imamo i potvrdu kroz to da su ti uslovi motivisali ljude i da se u Srbiju vrate. I to su dobri pokazatelji. Naravno, daleko smo od kraja puta. Zajednički treba da radimo još mnogo. I u tom smislu ja cenim priliku koju ćemo dobiti 2016. da naredne 4 godine nastavimo uspostavljenim pravcem. Pošto sve daje dobre rezultate, ja očekujem da vremenom budemo samo bolji. Nije reč samo o ličnom očekivanju i projekcije koje dobijamo od Međunarodnog monetarnog fonda kada je reč o rastu, govore tome u prilog. Ali, primetite i ovo, uspevamo nekako uvek da po pravilu na kraju godine ostvarimo i veći rast od onoga koji nam se projektuje. Što zaista znači da ovim stvarima pristupamo ozbiljno, bez rezerve i da tačno znamo kakve zadatke pred sebe postavljamo i šta hoćemo da postignemo. I budžet kada projektujemo, uradi se to na konzervativan način. Nikada ne dajemo sebi previše oduška, vodimo se realnom politikom, ne sanjamo, ne maštamo, znamo šta može da se postigne, a tu budemo čak i skromni. Pa damo sebi priliku da i nadmašimo ono što smo sebi postavili kao cilj. I to smatram za jedini ispravan pristup kada je reč o našoj zajedničkoj kući. Dobro, što polako privodim emisiju u kraju, moram da vas pitam, vi ste kao poslanik stalno, pretpostavljam, sa ljudima na terenu i slušate njihove probleme. Šta je ono na što se oni najviše žale? Pretpostavljam da je posao, ali šta je to još i šta oni kažu, kako oni ocenjuju ovo stanje danas u Srbiji ili u Vojvodini, ovo konkretno, pošto tu postoji stvarno problem? Da, ekonomija je uvek pitanje broj 1 u Srbiji u 2016. godini. Ali i sve ostalo, druge teme koje smo pomenuli, jesu teme od značaja. Dakle, za ljude je važno i da razumeju da pravimo rezultate u ekonomiji, da razumeju da nemamo zbog čega da strepimo, mi smo postigli izvanredne uspehe kada reču o unapređenju odnosa u našem regionu, Srbija je u tom smislu prepoznata kao lider, da su potpuno stabilne prilike u svakom mogućem smislu. Mi smo se pokazali više nego odgovorni kada je reč o takozvanoj migrantskoj krizi i u tom smislu takođe doživeli snažne poruke podrške od strane Evropske unije, ali ne samo Evropske unije, još jednom. U svakom smislu potpuno smo mirna, stabilna zemlja. Ministarski savjet OEBS-a, da pomenemo, koji je ovako doveo svet u Srbiju, rekla bih. Upravo tako, i koji je mene recimo podsjetio i na konferenciju država iz regiona koju smo organizovali mi, a koja je imala za cilj da predstavi region Kini, sećate se te posete, mislim da je to bio jedan veličanstven skup koji je podsjećao na zlatna vremena nekadašnje SFRJ u dobroj meri. Dakle, kada govorimo o stabilnosti na spoljnopolitičkom planu takođe, stojimo jako dobro. Kada je reč o onome što ljudi očekuju, mislim da po prvi put i Skupština funkcioniše onako kako bi zaista trebalo, opravdava svoju predstavničku ulogu predstavnika građana i zaista je u fantastičnoj komunikaciji sa građanima. Zavidno mi je mesto, da, kada je reč o otvorenosti. O transparentnosti, otvorenosti, tako je. A inače, kada već govorimo o sluhu za potrebe građana, još jedna ekskluzivna informacija za vas. Čuli ste sigurno za predlog koji se tiče Aleksinog zakona. Reč je o vršnjačkom nasilju. Reč je o predlogu čiji su inicijatori zapravo predvideli ne jedan zakon, već intervencije u 3 zakonska predloga. Jedan se tiče zakona o lokalnoj samoupravi, drugi zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i treći na jedan zakon za koji tek treba da dođemo do tačke da bude usvojen. On se odnosi na zaštitnika prava deteta. Ekskluzivna informacija za vas je da se intenzivno priprema upravo set ovih izmena i dopuna. Mislim da su već poprilično pripremljeni i predlog za izmene i dopune zakona koji se tiče lokalne samouprave i koji se tiče osnova sistema obrazovanja i vaspitanja. I ja sam uveren da jako brzo mi ćemo imati u zvaničnoj proceduri i taj predlog koji se neposredno tiče Aleksinog zakona. Inače, to svakako nije jedino što se čini na ovu temu. Među rezultate koji se tiču i ukupnih prilika u društvu i naših odnosa jednih prema drugima, ali opet ponovo i našeg školstva i naše dece. Tu su i programi koji se bave upravo problematikom vršnjačkog nasilja, digitalnog nasilja. Dakle, razmišljamo o svim aspektima koje i naše građane tište i zaista dajemo sve od sebe. Da bez obzira na potreban trud i radno vreme, uradimo ono što je posao. A posao je svakako da obezbedimo sve uslove, da ljudi budu zadovoljni, da osjećaju smisao,
u onome što rade, da veruju da može da bude bolje, da to svojim očima vide, osete, da ih to motiviše da zapnemo još snažnije zajedničkim snagama dalje. I koja je vaša ovako poruka njima pred izbore građanima? Dakle, u ovom trenutku Srpska napredna stranka ima preko 50% podrške ako bi se u ovom trenutku održali izbori. To je prosto tako. Kada je reč o Demokratskoj stranci, to je nešto oko 5%, čini mi se, a mada se govori nekad ispod. Da, video sam rezultate nekih istraživanja. Ja ni tu nikada ne krijem da istraživanjima ne verujem do kraja, jer uvek očekujem, i do sad se pokazivalo da sam u pravu, i bolji rezultat za Srpsku naprednu stranku od onoga koji ta istraživanja prikazuju. Verujem da ću biti u pravu i ove godine, što očekujem više od onoga što se prikazuju procentima kojima čitam ovih dana. Moja poruka bi svakako bila da pogledaju pošteno i da traže samo jednu jedinu stvar, konkretan rezultat. Ništa drugo vam ne treba. Na jednoj strani imate Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, rezultate o kojima pričamo večeras, ali i mnoge druge, o kojima možete da pročitate, čujete na vestima. Danas je apsolutno moguće doći do konkretnih, preciznih podataka i tu nikakvih tajni nema. Tako je, građanima se sve predstavlja, sve što se uradi, premijer Aleksandar Vučić objavi. Dakle, održi konferenciju za novinare, građani sve znaju. Sve je vrlo transparentno. A na drugoj strani, na drugoj strani imate to što imate. I samo na osnovu toga se opredelite. Da li Srbija zaslužuje da se razvije dalje, da napreduje dalje, da je još ovako i više cene u svetu i da ima čime da se podiči, što znači i rečju da na čelu vlade bude Aleksandar Vučić, ili da svega toga nema, ili već zamislite sami na što se odnosi ukoliko na čelu vlade bude Bojan Pajtić. Ja mislim da nije teško napraviti izbor kada je reč o izboru te vrste. I svakako, imajte na umu, kampanje budu i prođu. Ne smemo da dozvolimo sebi da na bilo koji način opterete naše međusobne odnose. Još jednom, politika ne postoji da bi služila sama sebi. Ne dozvolite sebi da zaboravimo da mi jedni drugim u ovoj zemlji nismo neprijatelji, da smo svi članovi jedne iste porodice, jednog istog tima, koliko god nekima možda bilo čudno i neprihvatljivo. To je činjenica. I samo ako radimo zajednički, ako se zajednički trudimo, nešto pravimo, samo tako svi zajedno pobeđujemo, samo tako Srbija pobeđuje. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu i još jednom hvala što ste izdvojili vreme i došli u naš studiju. Hvala na pozivu, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Poštovani gledalci, hvala što ste i ovog petka bili sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.